Dobar dan, moje ime je Jefa Pelemiš, a danas pitamo građane Beograda da li Srbija treba da nastavi evropski put i posle odluke Velike Britanije da napusti Evropsku uniju? Ne. Ne smatram da treba da nastavi taj put. Misliš da nije najbolje rešenje? Da. Hvala. Mislim da treba, to nema veze sad sa Britanijom po meni i to. Mislim, mada ne vidim neku budućnost ni Evropske unije. Pa ja mislim da svakako treba prekinuti svakakav pregovor u vezi toga, tako da, mislim nisam ja za EU i to, tako da. Nisam. Investicije su najužasnija stvar koja postoji. On tebi nudi svoju tehnologiju, svoju pamet, svoje mašine. Treba mu tvoja ledina, tvoja infrastruktura i trebaju mu tvoji ljudi za 300 evra platu. To je najgora stvar. Investicije treba ukinuti i okrenuti se sopstvenom narodu, sopstvenoj kreaciji i sopstvenom razvoju svega. Ovdje imaš prepametnih mladih ljudi, u ovoj zemlji ni čačkalice ne prave. Nisam ni ranije smatrao da treba da ide tim putem. Treba. Mislite da je to dobro rešenje za Srbiju, s obzirom da se možda EU raspada sad i da nije? Pa treba pokušati sve, na sve moguće načine da krenu. Ne, ovako ne vredi više. Evropska unija se polako raspada i samo će biti sve gore i gore i mi ćemo ući u velike dugove i nikako. Nema perspektivu. Nikakvu perspektivu. Hvala.